gard koji je imao i koji je možda eto kao pokušavao da, da druge da druge obuprlati ili šta već ima sad ono drugi reality po redu iskustvo tu da fulost ne moraš da se baviš sa mnom i to je to eto i eto još jedna još jedan od dokaza da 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 mi dobacuje dok ti bi volela da se opterećujem tom. Ja sam samo rekao iskreno da si fake, opterećen si i te kako sa mnom. Da sam juče fasciniran tvojim. I te kako si opterećen sa mnom, jer ja tebi nisam upadala u reč, niti sam rekla jednu jedinu reč da si ti govorio. Što mi daš tu replike, komentu. Znaš da sam razmišljao da te napomenem, rekao ova će se upali posle. Ti razmišljaš, ti razmišljaš, care, tebi nije dobro od juče, razumiješ? Tebi nije tebra dobro od juče, jer konačno Nemanja Đerić je dobio svoje pravo lice i konačno se sam te ogolila do same kosti i to je to.